Ćao drugari, nadam se da ste dobro i da su vaši ljubimci dobro. Složit ćete se svi sa mnom, verujem, da mi tekako znamo da razmazimo naše kućne ljubimce i onda dođemo do momenta da pas ili mačka moli za ljudsku hranu, pogotovo kada vidi svog vlasnika da jede. Hranjenje pasa i mačaka ostacima od ljudske hrane je, verujte mi, samo loša navika. Mačke su pre svega karnivori. Njihova ishrana treba da se bazira na mesu, na esencijalnim masnim kiselinama, na vitaminima i mineralima. I hrana komercijalna koja je visoko kvalitetna sve to već sadrži. Međutim, kada mi dodamo neku namirnicu koja odskače od njenog jelovnika, definitivno možemo da izazovemo ozbiljne zdravstvene probleme, a možemo da smanjimo njen apetit, njene glavne obroke. Sigurno parče piletine ili ćuretine iz ljudskog tanjira neće ubiti mačku, ali će mu joj pomoći da stekne loše navike. U ovom vlogu ja ću pomenuti neke namirnice i te namirnice sam podelila u 3 kategorije. Prvu kategoriju čine one namirnice koje su visoko toksične i apsolutno naši ljubimci ne bi trebali da ih konzumiraju. Na prvom mestu alkohol. Trovanje alkoholom kod kućnih ljubimaca je veoma retko, zato što takvi napici za njih nisu ukusni. Simptomi koji alkohol može da izazove kod kućnih ljubimaca veoma su slični kao kod nas ljudi. Mučnina, povraćanje, gubitak svesti, dezorijentisanost, nažalost i veće količine mogu da izazovu smrt. Mislim da je jako važno da negde svi zaboravljamo da su naši kućni ljubimci lakši od nas i njima je potrebna mnogo manja količina alkohola koja može da izazove toksičnost organizma. Trebamo da se pribojavamo i nekih poslastica, kao što su recimo čokolade koje sadrže alkohol. Takve poslastice i tekako mogu da budu ukusne za naše kućne ljubimce jer sadrže puno šećera, a mogu da budu daleko opasniji nego bilo koji drugi alkohol. Treba da znate da procesi u organizmu koji vare alkohol prosto kod životinja nije razvijen za razliku od ljudi koji povremeno njega konzumiraju. S obzirom da je etanol taj zapravo koji pravi problem, treba da znate da i mnoga dezinfekciona sredstva mogu da sadrže alkohol i da takva sredstva trebamo daleko da držimo od naših kućnih ljubimaca da ne bi došli s njima u kontakt. Sledeća namirnica, verujem da svi već negde znate za nju, a radi se o čokoladi, mojoj omiljenoj poslastici. Međutim, čokolada sama po sebi nije dobra zato što sadrži 2 supstance, to je teobromin i kofein. Te supstance kod životinja mogu da izazovu dijareju, povraćanje, gubitak svesti, nažalost veća količina može da izazove i smrt. Ono što treba da znate da koncentracija tih supstanci nije svuda jednaka u svim čokoladama. Najviše ima u kakoprahu, a najmanje u beloj čokoladi. Međutim, bez obzira na njenu koncentraciju, definitivno to nije slatkiš koji je namenjen našim kućnim ljubimcima, nego nama. I naravno, čokolada nije ni za nas dobra u većim količinama, to važi i za mene i mislim da bi stvarno mogla od sledeće godine malo da povedem račun o čokoladi. Obožavam je, sad mi se jede. Ajmo dalje, baš će da mi prođe taj osjećaj za šećerom. Sledeće namirnice koje nisu dobrodošle u ishrani naših pasa i mačaka jeste definitivno grožđe i suvo grožđe. Iako se zapravo ne zna tačan razlog zašto su one toksične za naše kućne ljubimce, one zapravo postoje dokazi da hranjenje mačaka i pasa grožđem može da izazove otkazivanje bubrega. Tako da nemojte ovakvu namirnicu davati ni radi neke zabave. Sada, s obzirom da većina povrća je veoma bezbedno za naše kućne ljubimce, kada se radi o crnom luku, belom luku, prazi luku, mladom luku, ja više ne znam koliko ih ima, definitivno to nisu namirnice koje su zdrave za naše kućne ljubimce jer izazivaju toksičnost. Konzumiranjem ovakvih namirnica od strane pasa i mačaka može da izazove dijareju, povraćanje, anemiju, pa čak i oštećenje crvenih krvnih zrnaca. A znamo da crvena krvna zrnca imaju važnu ulogu u prenošenju kiseonika do ćelija i životinja može osjećati gubitak daha. Tako da, molim vas, ni u sirovom obliku, ni u pečenom, kuvanom ili bilo kakvom obliku luk nemojte davati. Inače, ja sam jedan od onih ljudi koji ne može dan da započne bez kafe, ali nažalost kafa, čaj, energetska pića sadrže kofein. I taj kofein isto nije dobar za naše kućne ljubimce. Izaziva simptome veoma slične kao kod čokolade. Ti si Šerkić moj. I posljednju namirnicu koju sam svrstala u ovu neslavnu prvu grupu, hvala ti Šerko, napunila se mi dlaka, radi se o soli. So i slana hrana itekako može negativno uticati na zdravlje naših kućnih ljubimaca, simptomi su dijareja, povraćanje, gubitak svesti, nažalost može doći i do smrtnog ishoda. Ja znam da obučem crno, pa to samo ja mogu.
Krećemo sa drugom grupom namirnica. Tu spadaju namirnice koje su blago toksične, u manjoj količini neće izazvati neke drastične zdravstvene probleme, ali definitivno to su namirnice koje ne trebaju da se nađu na njihovom jelovniku. Na prvom mestu mleko i mlečni proizvodi. Treba da znate da mačka kako raste, da ona postaje netolerantna na laktozu, što znači da ima smanjeni proces mogućnosti varenja same laktoze. Naravno da će postojati mačke koje će dobro da se nose sa laktozom, ali verujte mi, mačke nemaju nikakve benefite od samog mleka. Zna se ko treba da pije mleko, to su mačići. Mačići treba da piju majčino mleko ili ukoliko nema majčinog mleka, pije se mleko koje je specijalne formule namenjeno baš za njih. Ukoliko baš želite da date mleko vašoj odrasloj mački, postoji takva mleka koja su namenjena za njih i naravno bez laktoze. Verujte mi, u suprotnom, ako budete davali mleko koje je namenjeno za ljudsku upotrebu i koje ima laktozu, doći će do dijareje, povraćanja, mučnine, kompletno gastrointestinalni trakt će biti poremećen i onda će vas kasnije mnogo više koštati veterinar i sami lekovi. Tako da zaista nemaju nikakve benefite da piju mleko sa laktozom. Sada je jedna namirnica koja je veoma zdrava za nas ljude, ali je blago toksičan za pse i mačke. Radi se o avokadu. Avokado sadrži persin i taj persin zapravo stvara probleme u organizmu kod pasa i mačaka u vidu dijareje, povraćanja, anemije, pa čak može da izazove i komu. Sledeće namirnice koje ću nabrojati radi se zapravo o sirovim jajima, sirovoj ribi, sirovom mesu. I takve namirnice tekako znaju da budu kontaminirane raznim patogenima, kao što je Escherichia coli, salmonela, toksoplazmoza. Recimo, u sirovim jajima nalazi se avidin, jedan enzim koji sprečava mačku da apsorbuje biotin, a biotin je zapravo vitamin koji je tekako odgovoran za zdravlje kože i krzna. Kad je recimo u pitanju sirova riba, riba ima enzime koje uništava tiamin, a tiamin je vitamin B1 koji je tekako značajan u organizmu kod same mačke. Nedostatak vitamina B1 može da izazove ozbiljno oštećenje centralnog nervnog sistema, čak može da izazove i smrt. Kad je u pitanju sirovo meso, ono što je evidentno jeste da takvo meso itekako može biti kontaminirano raznim patogenima, kao što je Escherichia coli, salmonela, toksoplazmoza. Vidite ovako, i ljudi sami mogu da se zaraze takvim patogenima, dovoljno da jedu biftek koji nije dovoljno termički obrađen. Međutim, oni koji imaju mačke i hrane svoje mačke sirovim mesom, oni su u većoj mogućnosti da se zaražavaju zato što dovoljno da ne vode dovoljno higijenu svojih ruku i da takav jedan patogen dospe u njihov organizam. Zato se i savetuje da mačke koje žive u domovima gde ima ljudi koji su slabog imunološkog sistema, da se jednostavno takav način ishrane ne primenjuje. Takođe, ako ima dece ili starijih osoba, da se prosto mačka ne hrani sirovim mesom. I poslednje namirnice koje ću pomenuti u ovoj drugoj grupi, zapravo radi se o agrumima. Tu spadaju limun, pomoranđa, grapefruit. I one sadrže limunsku kiselinu i eterična ulja koja zapravo prave problem u organizmu kod pasa i mačaka. Manje količine izazvaće blage stomačne tegobe, dok veće količine mogu da izazovu dijareju, povraćanje, anemiju, pa čak i oštećenje centralnog nervnog sistema. Sad kad se negde prisjećam sve ovih namirnica koje sam sad rekla i one hrane koje sam mogla da vidim u raznim pet shopovima za mačke, sa onim dodacima, vratno sam negde ispominjala, sa avokadom, sa bundevom, sa, ne znam, paradajzom, paprikom. I uvijek sam se pitala, dobro, šta te namirnice rade, koje to benefite daju našim mačkama. I evo sad, kada sam spremala ovaj video, kada sam videla zapravo avokado šta je, gdje se da u malim količinama može napraviti blage, stomačne tegobe, ali definitivno nema koristi od takve namirnice. I evo još jednog dokaza, bar ja tako mislim da se radi samo o marketičkom triku. Ali idemo mi dalje, idemo na treću kategoriju, to je kategorija koja nije toksičan, znači ne može nikako trovanje da izazove, u malim količinama apsolutno mačkama neće ništa faliti, ali definitivno to su namirnice koje ne trebamo davati našim mačkama zato što nisu prilagođene za njih. Na prvom mestu, pseća hrana. Vidite ovako, ishrana pasa i mačaka se razlikuje. Mačke su pre svega karnivori, znači oni traže mnogo više proteina, traže mnogo više esencijalnih masnih kiselina. Definitivno mačke neće biti ništa ako uzme malo pseće hrane, ali nikako pseća hrana ne sme da zameni osnovne obroke, odnosno mačiju hranu, zato što nije dobro izbalansirana onako kako to mačka zahteva. Mnogo kasnije, ako mačku stalno hranite psećom hranom, doći će do neuhranjenosti, a takvo stanje organizma itekako je podložno raznim bakterijama, virusima, zapravo raznim bolestima. Zato nemate potrebe hraniti takvim načinom ishrane vašu mačku.
Moram malo da požurim, inače gotova baterija. Volim ja dugo da snimam. Sledeća namirnica jeste tunjevina u konzervi. Od tunjevine mačke mogu imati benefite. Kao što znate, tunjevina sadrži mnoge esencijalne masne kiseline, antioksidanse, vitamine. Međutim, tunjevina u konzervi je dosta dobro skuvana i već neke esencijalni elementi su već izgubljeni, od kojih mačka nema benefite više kada uzima takvu hranu. Manja količina apsolutno neće ništa napraviti, nikakav problem. Veće količine i ukoliko samo tunjevinom iz konzerve hranite vašu mačku, naravno da će ta mačka gubiti na težini i to nije dobro. Ako kojim slučajem baš želite malo da je počastite, da je date tunjevinu, onda gledajte da ta tunjevina bude u salamuri ili u vodi, nikako ne u ulju, zato što ulje će gojiti mačku, a pritom može da izazove mučninu, dijareju i povrećenje. Poslednja namirnica, nju sam ostavila za sam kraj zato što mislim da od nje ima najviše benefita, a opet u većoj količini nije dobra za pojedine mačke. Radi se o kokosu. Zapravo, kokosovo ulje itekako je blagotvorno za samu mačku, pogotovo za njenu kožu, ukoliko dođe do oštećenja na samoj koži, pucanja kože, crvenila, loša tekstura krzna, loša dlaka koja se kida. Itekako kokosovo ulje može pomoći. Međutim, ima onih vlasnika, recimo, koji kokosovo ulje daju direktno svojoj mački ili putem hrane i daju u malim količinama. Međutim, veterinari su mišljenja da se to ne radi prosto na svoju ruku. Ukoliko je baš mački potrebna takav dodatak u njenoj ishrani, da to uvek urade u savet sa svojim veterinarom. I moram da napomenem negde za sam kraj, kad je u pitanju ova namirnica, jeste da kokosovo ulje se ne savetuje davati mačkama koji imaju problema sa pankreasom. To nikako. Kad je u pitanju kokosova voda, što nije isto što i kokosovo ulje, on sadrži dosta kalijuma, tako da nemojte davati kokosovu vodu koliko god da je ona dobra za nas ljude. Ljudi, koliko ja dugo snimam i sunce se pomera nenormalno brzo. Predugo snimam, definitivno. Evo ljudi, čuli ste sve. Većina ovih namirnica zaista može biti otrovna za naše kućne ljubimce i gotovo negde slične simptome izazivaju. To je dijareja, povraćanje, gubitak svesti, letargija, povećana potreba za vodom, problemi sa kožom takođe u vidu alergija može da se javi. I ako posumnjate slučajno da vaš kućni ljubimac je uzeo neke od ovih namirnica, samo pratite da li se pojavio neko od ovih simptoma. Ukoliko jeste, nemojte čekati nego odmah da tražite veterinarsku pomoć. Nadam se vam nije bilo dosadno, meni nije, a ako ste nešto novo naučili, ja sam uspela. Ljubim vas, vidimo se u sledećem vlogu, naravno ako vam se dopao video, molim vas lajkujte, šerujte, subscribeujte se i komentarišete, ja se neću ljutiti. Ćao!